Danas mi je izuzetno velika čast, ali i velika odgovornost, jer znamo da ste svi već ovde iskusni, vredni, radni, zato što imate aktivitet od 4 boda. Ovo je moj prvi slajd. Prihvatanje promjena kao ključ za dobar život. Ja bih stvarno voljela da ovu rečenicu zapamtimo danas, jer je ona mene vodila kroz celo moje kako životno putovanje, tako i ovo forever putovanje, da mi nekad nismo spremni da prihvatimo promene ili nismo spremni na one loše stvari koje nam se dešavaju, pa onda isto tako nismo spremni ni za one dobre stvari u životu, ali prihvatanje da su promene je ključ da mi budemo srećom i zdrav život da gradimo. Naš život pre forevera nam je bio jedna ogromna razvojenost porodice. Kad kažem razvojenost porodice, pa mislim da 90% ljudi pomisli na razvod, ali mi smo još uvek u braku, jer ja smo ljubavi. Već punih 18 godina koračamo hrabro ovim, da kažem, zajedničkim životom i bez njega danas ne bi bila ovde. Spavali smo na podu kada smo se uzeli, nismo imali ni svoj krevet, ni ništa, ali smo odlučno rešili da nastavimo da živimo zajedno i da se uzmemo. Dobili smo svog prvog sina Filipa, on nam je bio iz najveće ljubavi. To je bio period gde mi kroz par godina stajemo na svoje noge, rešavamo neke određene stvari, naravno rešavamo problem sa krevetom na kome smo spavali, ali to nije bio život, jer smo mi radili doslovno 3-4 posla i nismo se viđali, nismo imali vremena da provedemo zajedno dan. Ili je moj suprug čuvao dete, ili svekrva, ili ja. Na smenu smo se organizovali. Kasnije na svet. Ja se izvinjavam. Na svet je došla naša Una koja je imala izuzetno loš imunitet, ali pored toga rođena je sa jako retkim sindromom artrogripoze i danas broji preko 10 dijagnoza. Ja bih sad o njoj mogla da vam pričam jedno sigurno mjesec dana, ali ako sretnete danas neko dete koje vam pruža ruku u hodniku ovde ili vas zagrli, znajte da je to moja Una, ona ne priča. Ona ne priča, ali i tekako zna da pokaže ljubav, i tekako zna da primi ljubav. I mnoge životne lekcije smo upravo od nje naučili. Naš život sa Foreverom, par meseci pre same odluke da ja uđem u Forever priču i Forever život, mi smo se preselili za Beograd, neplanski. Una je bila kritična i u tom trenutku mi nismo videli drugi izlaz već da njoj pomognu samo lekari u Beogradu, jer smo imali čak i do 3-4 transporta hitna za Beograd. Samo što stignemo kući, Una je transportovana za Beograd. To je bio jedan od naših, da kažem, najtežih perioda, jer su oni nama rekli da posle operacije srca njeno stanje će se stabilizovati, ona će biti dobro, njen imunitet će ojačati, međutim nije sve bilo tako. Sve češće je prestajala da diše, sve češće je bila pod infekcijama i ja sam se odlučila da probam još forever proizvod. Tada mi je samo bilo važno da napokon budemo zajedno i da stabilizujemo dete.
spojili smo porodicu, dobili smo kvalitetni i zdraviji život, dobili smo mogućnosti i kako je vreme prolazilo, naše mogućnosti su postale beskrajne. Činjenica je da je moja Una bila moje prvo zašto. Ovo. Ovo je čak jedna od lepših slika iz bolnice, ali mi smo uspeli to da pobedimo. Una je danas, kažem, hvala Bogu dobro i hvala Foreveru i hvala Lauri, koja je, nismo još stigla do tog dela. Snovi nam nisu isti. Ne sanjajte tuđe snove, već stvarajte svoje snove. Moji snovi u tom trenutku nisu bili kao nekim osobama koje danas trenutno ulaze samo iz poslovnih razloga. Moji snovi su bili da mi se samo spojimo kao porodica i da se napokon moje dete stabilizuje. Ja tog dana nisam imala apsolutno nijednu drugu želju. Nisam sanjala apsolutno nijedan drugi san. Moji snovi su bili moje prvo zašto. Da obezbedim detetu najkvalitetnije proizvode i da budem u mogućnosti da joj obezbedim i litar aloe ako je potrebno dnevno. A ne da merimo onu čašicu koja je, da kažem, neophodna. Doktorka je tad, Marija Ratković, nama rekla: pa Violeta, vi njoj morate, trebalo bi da joj dajete dozu za odrasle. Una danas pije preko litara aloe dnevno. Kada se Una stabilizovala i kada smo odahnuli, stigla nam je nova borba. Uz koronu na globalnom nivou, gde se sve raspadalo, gde je sve bilo zatvoreno, moje Tanji, Dušanovoj sestričini, je dijagnostikovan karcinom sarkom. Borba za Tanji život je trajala 2 godine, do zvaničnih rezultata da je ona dobro. Ona je operisana 8. juna, sledeće nedelje, punih 4 godine od operacije. Tanja mi je tu negde. Nakon 6 meseci, kada su stigli rezultati da je ona dobro i da je sve čisto i da je sve u redu, meni je dijagnostikovan karcinom dojke. Jako agresivna vrsta. Ne verujte kad vam kažu da je nešto nemoguće. Ne verujte da nešto ne možete. Jer ne treba nikada da odustanemo. Neko apsolutno uvek posmatra sve naše borbe. Ja Tanju nisam rodila, ali kao da jesam. Ja sam za Tanju bila tetka. Tanja je moje dete. I Tanja zna da je uvek mogla da me pozove. I kada sam ja se lečila od karcinoma, Tanja je bila ta koja je meni objašnjavala šta me čeka na hemoterapiji. Od dece sam učila da nema odustajanja, kako u poslu, tako u životu, tako u svemu. Da je spas u ljudima i ljubavi. Da samo jaka vera pomera sve granice. Kako je sve u životu, tako je u našem poslu. Nikada, ali apsolutno nikada niste sami.
Moj karcinom me je naučio da živim svaki dan kao da sutra ne postoji. Ova slika je sa Uninog prvog proslavljenog rođendana. Ona do 9. godine mi nismo slavili njene rođendane, smatrali smo da to nije nešto što treba da se radi. Tada sam donela velike odluke, počela sam da menjam uverenja, jer samo kada smo mi kao roditelji dobro, naša deca su dobro. Ja do tog dana nisam to shvatala, uvek sam stavljala decu ispred sebe kao i sve ostale ljude u životu. Sada sam počela prvo sebe da stavljam na to mesto. Donesete odluku da li želite da menjate nešto. Šta želite? Koliko jako želite? Bez obzira na to koliko vam je vremena potrebno. Važno je da stignemo do cilja. I volela bih da ponavljate sebi dok ne poverujete. Ja to mogu. Ja to želim i uspeću. Mi nismo prodavci forevera. Mi živimo forever. Ovo mi je... Često nas pitaju ljudi, mene bar, verujem i vas, jer još uvijek prodajete ono lalovi. Ja je pijem, ja je koristim. Ko ne živi sa proizvodima, teško da može da uspe u poslovnom svetu i u ovoj kompaniji. Većini od nas je u početku jako teško da probamo sve proizvode, prosto je nemoguće, meni je bilo nemoguće da probam sve proizvode, ali sam se trudila da omogućim svaki mesec novi proizvod da probam kako bih znala da preporučim dalje. Kompanija nam je omogućila preko 250 proizvoda. Potpuno mi je suludo da ja čujem od saradnice da koristi sapun neki drugi. Stik, šta god. Pre nekih mjesec dana smo bili kod mojih roditelja i oni su pitali mog sina Filipa, ostani da prespavaš kod nas. Njegov odgovor je bio jako komičan. Ne mogu, nemate proizvode koje ja koristim. Na što je moja mama odgovorila, pa dobro sine, Fićo sine, imamo... tečni sapun, a on je rekao, pa to nije dovoljno. Tako da smo mi porodično počeli da živimo forever život. Ovo se ponavlja iznova, ali mislim da pojedinim saradnicima nikad dovoljno reći, koristi, preporuči, uključi. Svima je slađe da uzmu neke taj, tu neku zaradu. Uključujte ljude. Da ostvaruju svoje popuste. Da kupuju sa svojim popustom. Ja tog dana da sam od Laure kupila proizvode koji su mi bili neophodni za Unu, danas ne bi bila ovdje. Ja danas ne bi radila ovo što danas radim i živim. I ne znam da bi bila ovdje. Ja ne bih znala da mogu i ja da ih koristim, verovatno. Ne da ne bih znala, nego ne bih sebi omogućila. Jer bih opet decu stavila na prvo mjesto. Mi imamo toliko edukacija besplatnih koje su nam servirane. Ja gledam danas saradnice koje ne koriste to. Koje ne prisustvuju našim Zoomovima. Koji nisu prisutne na edukacijama. I koje ne odgovaraju na mailove koje im naše... terapeuti koje mi platimo, oni ne odgovore. A mi imamo sve, apsolutno sve na jednom mjestu. Kvalitetni i zdraviji život. Druženja, putovanja, lični rast. I nekome možda najbitnija finansijska stabilnost. Ali ja ću se vratiti opet na ovo prvo, pa na ovo posljednje. Ali ovo posljednje opet ne ide bez ovog prvog.
jer mi bez para danas ne možemo ni da se lečimo, nažalost. Nikada ne zaboravite odakle ste počeli. Svakodnevno sebe podsjećam na onaj svoj početak. Želim da se zahvalim moje mentorki Lauri. Ona je znala zbog čega sam ušla u Forever i apsolutno je bila jako pažljiva prema meni u tom trenutku. Dala mi je vremena da se uverimo u kvalitet i benefite proizvoda. Kada nisam bila u mogućnosti da budem prisutna za svoje saradnice, uvek je bila tu sa rečenicom: pričaj i uključi. Radi šta god možeš da je do tebe. Ja sam tu za sve njih. I bile. Doktorka Marija Ratković, čija je veza, to jest linija na telefonu otvorena 24 sata. Ona se apsolutno uvek javlja. Odgovara također mojim saradnicama. Ja joj se isto ovog trenutka beskrajno zahvaljujem. Vi ste promenili moj život, a sad zajedno menjamo i druge živote. Pronađite uvek svoje zašto. Ovde sam ja sa mojim sinom na maturi. Ja mislim da sam bila jedina mama koja je plakala maturu detetu, zato što sam doživjela da budem tog dana sa njim. Pored Une i Tanje i sve moje dece, Fića je oduvek bio moja svetla tačka. Fića je oduvek bio pored mene, držao mi je glavu kada sam povraćala posle hemoterapije i želeo da bude prisutan u svakom segmentu, kako Uninog, tako i mog života. Moje zašto se vremenom promenilo i moje zašto je sada baš on. Ove godine ga vodim na Eagle putovanje. On je sve naše borbe prolazio kao jedan čovek, iako je bio dete. Volim te i najponosnija sam na svetu, majka. Pronađite uvek svoje zašto. Zašto vam je važno da budete ovde? Vaša mera uspeha. Meni ovde blinka, ja imam onih direktora 3 minuta, tako? Vaša mera uspeha ne znači da je mera uspeha nekog drugog. Ne poredite se sa drugima. Ja u tom trenutku, kada sam ušla u ovu priču, nisam mogla se porediti ni sa jednom osobom. Kao što niko od vas ne može se porediti sa mnom, hvala Bogu. Svako od vas ima vaš put i to je samo vaš put, ne može niko da vam oduzme. Ne odustajte. Opciju kao odustajanje izbrišite iz glava i iz života. Ne umanjujte tuđe uspehe. Ako mislite da idete napred, setite se da neko stoji iza vas i ko će vas uvek podržati. Svakog prvog iznova krećemo svi od nule, jer se bodovi računaju svakog meseca iznova. Tako da pohvalite tuđe uspehe i ne umanjujte svoje uspehe. Pohvalite sebe. Tako i svoje saradnice. Nekome je 2 boda ogromno, nedostižno. A vi im pokažite da je to moguće.
sami možemo mnogo, a zajedno možemo više. Ja nisam ni znala da će ovo da se zove tema današnjeg. Kada sam kupila kartu, ja sam se čula sa Vandom posle toga, zajedno možemo više. Na kartama piše. Cela poenta ovog našeg poslovanja i forever života jeste da nikada nismo sami, koliko god puta da pomislimo da smo svaki korak osmislili sami ili uradili. Uvijek postoji neko ko nas malo pogura ili pridrži na ovom putu. Nekada su to baš naši saradnici, nekada su to naši mentori, a nekada se desi da je to neko iz potpuno drugog tima. I to je cela čar ovog poslovanja. Ja sam sigurna da je dovoljna samo jedna osoba da kaže zajedno ćemo i vama se u životu sve menja. I ovaj posljednji slajd. Nijedna ptica se ne plaši grane da li će pući ispod nje sve dok ima jaka krila da poleti. Svako pero na mojim krilima predstavlja moju porodicu, moju svekrvu, njenu decu, predstavlja moje prijatelje, moje korisnike, moje saradnike, moju višu sponzorku, doktorku Mariju Ratković, moju Lauru Lepojević. I što više ljudi je u vašem timu i oko vas, krila su vam sve jača. Nekada će uslediti rast novog pera kada vam otpadne neko već postojeće. Desit će se da ljudi odlaze iz vašeg života. Ali na tom istom mestu samo dozvolite da izraste novog pera. Zato jačajte svoja krila i ona će vas odvesti do neviđenih visina i više nećete biti osoba od koje, ja sad ne znam gde sam stala, sad ću da bacim ove papire. Svi mi imamo krila, samo je pitanje koliko smo spremni da ih otkrijemo i da poletimo zajedno. Ja vam se zahvaljujem na pažnji i želim da vam kažem da možete sve što zamislite.